plato kulturno-obrazovnog centra juče je zračio dečijom pozitivnom energijom. Trećeg dana Šidskog dečijeg kulturnog leta došao je na red i šareni šor, na kojem se plesalo, pevalo i igralo. Deca iz prihvatnog centra Principovac sa organizacijom SOS Dečije selo priredili su divan program za publiku u kojem su pevali i igrali. I like it very good here. It is very good. We are very good persons. Ovde mi je jako lepo, srećem jako fine ljude. Veoma mi se dopada ovde. Sreo sam prijatelje iz moje škole u Šidu. Marina Balarina, koja nekoliko meseci vodi pri kulturno-obrazovnom centru Balet, predstavila je svoje male balerine prisutnima po prvi put sa klasičnim baletom i savremenim plesom. Nakon njih nastupala su još mlađa dečica iz škole engleskog jezika Avalon, a oni su pevali pesmice na engleskom jeziku sa malom koreografijom. A posle toga usledilo je iznenađenje. Maša, Meda, Zeka, žongleri, čovek na štulama su samo neki koji su upotpunili mališanima veče. Šta ti se najviše svidelo danas? Kako je vam jesu na baljetu? Pa ne znam. Eto se sviđaju Maša i Meda i žongleri? Da. Koji su ti bolji? Svi. Ovdje mi se dopao sve. A što onako baš najviše? Sve najviše mi se dopao. Jesi ti prvi put ovdje? Da. Šta ti se najviše dopalo? Dopalo mi se najviše ono. A šta je to? To je one što hoda štulama. Šta ti se najviše dopalo večeras? Zeka. Danas najmlađe očekuje jednako zanimljivo veče. Na redu je sportsko šarenilo.